Prilika za predloge, sugestije i primedbe građana, ustanova i organizacija na nacrt srednjoročnog plana Pirota do 2026. godine bio je i otvoreni sastanak u sklopu javne rasprave. Svako u svojoj neposrednoj sredini najbolje poznaje problematiku, kao što svaki domaćin poznaje svoju kuću, tako da ono što je potreba samog građanstva, sredine u kojoj on živi, je realno i predlog za neki dalji projekat koji može da se nađe u srednjoročnom planu. Ono čega nema kao predlog mi prosto ne prepoznajemo kao potrebu i kao tako ne može ni biti deo nekog strateškog dokumenta. Minulih godina najviše predloga odnosilo se na uređenje lokalne infrastrukture, kaže Đošićeva. Dodaje, to je samo jedna od oblasti obuhvaćenih ovakvim dokumentima uz životnu sredinu, civilni sektor, kulturu i druge. Svi predlozi se razmatraju i podnosioci dobijaju odgovore. Ono što nije u nadležnosti lokalne samouprave mi procesuiramo nadalje, znači zainteresovano lice upućujemo na organ, organizaciju ili bilo koje telo koje je nadležno za dati problem koji je on prijavio ili neke predloge usvojimo koji su realni, koji mogu da se integrišu u tekuću godinu, odnosno prvu godinu za koju se pravi srednjoročni plan. Koji je usklađen sa godišnjim budžetom grada. Ovi dokumenti su zakonska obaveza i rade se na osnovu zakona o planskom sistemu. Srednjoročnim se svake godine revidiraju prethodne dve i planira za tekuću godinu. Podnosioci predloga koji se ne mogu uvrstiti u aktuelni dokument takođe dobijaju objašnjenje komisije. Zasnovano na činjenicama koje su evidentne i govore o tome zašto prosto predlog ne može da se nađe u planu za tri godine. Ne kažemo da on neće biti predmet nekog daljeg plana, kao što sam rekla, mi ovaj plan usvajamo na svake godine za period od tri godine, tako da svi nekako projekti dobijaju svoju šansu, ali treba ih svakako podneti. Jako bitno da se javnom politikom na lokalnom nivou bavimo na ovaj način kakav se mi bavimo, to je pre svega i zakonska obaveza, znači po zakonu o planskom sistemu, ali je to pre svega i odlika jednog demokratskog otvorenog društva, jer je upravo dijalog između lokalne samouprave kao donosioca odluke na lokalnom nivou i građana, organizacije i svih drugih zainteresovanih lica pravi put da se dođe do jednih dobrih strateških dokumenata kakav je i srednjoročni plan grada Pirota. Zainteresovani građani svoje predloge mogu poslati i na mail ledo@pirot.rs ili u pisanoj formi na adresu gradske uprave do 26. januara. I ovaj dokument radi se uz podršku Regionalne razvojne agencije Jug.